Protekla sedmica prošla je u znaku zimskih kampova u osnovnim školama na području grada Šapca. Po drugi put, zimski kamp organizovan je i u osnovnoj školi Kralja Aleksandra Karađorđevića u Mačanskom Prnjavoru. Ja sam u goste pozvao Mariju Mijić, direktorku škole, i Ivanu Novaković, jednog od realizatora ovog kampa. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Sreda, četvrtak, petak bili su u znaku kreativnih radionica, u znaku vaših učenika, pa da kažemo nešto više o ovogodišnjem kampu. Zimski kamp koji smo organizovali drugu godinu za redom je nešto što možemo slobodno reći čini osobenost naše škole, s obzirom da smo mi jedina škola na seoskom području koja organizuje ovakav vid aktivnosti. Organizovali smo ga od 7. do 9. februara. Cilj nam je bio da deci otvorimo vrata škole za vreme raspusta, da im nastavne sadržaje prikažemo na jedan drugačiji, kreativniji, da kažemo zabavniji način. Takođe, jedan od ciljeva je bio druženje među učenicima, jer su to radionice u kojima je ciljna grupa učenici od 1. do 4., a druga radionica od 5. do 8. Znači neki sadržaji koji mogu se pratiti međugeneracijski. Ono što bih želela da napomenem i na što sam posebno ponosna kao direktor škole, da se veliki broj nastavnika uključio u realizaciju ovih radionica, ne samo konkretno kao predavači, već u neku idejnu pomoć, kroz asistenciju kolegama. To je bio zaista jedan izuzetan timski rad. Veliku zahvalnost dugujemo i pomoćnim radnicima koji su nam takođe pomogli u realizaciji i naravno sve pohvale deci koje su ovo propratila zaista u jednom velikom broju i ipak odvojili od svog zimskog raspusta, što znači da su im se radionice jako svidele. Kamp je organizovan u okviru dve velike tematske celine. U matičnoj školi u Prnjavoru organizovali smo tematsku celinu Magija reči, gde smo kroz srpski jezik, francuski i engleski predstavili deci, da kažemo, magiju reči, znači kroz srpski jezik stilske figure, poslovice kroz strane jezike, zatim kroz istoriju, kroz priče o Aleksandru Makedonskom, kroz Solunski front, a najmlađi su tu čaroliju mogli da osete kroz priče moje bake, kroz predmet Narodna tradicija. I s obzirom da slika govori više od 1000 reči, poslednji dan radionice kroz likovnu kulturu sve je to ilustrovano. U izdvojenoj jedinici Ribari tema je bila osna simetrija svuda oko nas. Radionice su koncentrisane kroz korelaciju predmeta matematika, fizika, biologija, geografija, srpski jezik, likovna kultura i za najmlađe kroz predmet ruka u testu. I kao kruna svega, a to će vam više koleginica Ivana ispričati, je snimanje filma, odnosno montaža koje su učenici radili sa nastavnicima informatike. I ovo je bila posebna zanimljivost ovog kampa, pa Ivana, da kažemo nešto o tome koliko su mladi zainteresovani da budu kreativni u toj sferi filmske industrije. Pravili ste jedan dokumentarni film kako zapravo izgleda jedan zimski kamp. Tako je, kolega Branislav Taranović i ja smo ove godine uzeli učešće u kampu tako što smo tokom sva tri dana snimali zajedno sa decom zanimljivosti na kampu njihova iskustva i onda treći dan, odnosno u petak, je to sve montirano kroz jednu radionicu editovanja i montaža videomaterijala, tako da će biti snimak postavljen na YouTube-u. To je jedan vid promocije škole i deca su uživala sasta. Đacima je ta napredna tehnologija dostupna, počevši od mobilnih telefona, kompjutera, i verujem da su dobro savladali i da su imali neko predznanje koje su samo primenili na ovim radionicama. Pa da, zavisi. Interesovanja su naravno velika, ali zavisi od generacija. Ne može isto petak i osmak da gleda na tu radionicu, ali jednostavno svi su se uključili podjednako i posebno u 7. razredu postoji jedan deo nastavnog sadržaja gde je editovanje i montaža videa i zvuka, tako da bilo je u svakom slučaju zanimljivo i neke novosti su saznali i ovi mlađi su videli kako to treba da izgleda na časovima i tako.
Sasvim sigurno da su ove radionice i uopšte zimski kamp da je bio od velike koristi vašim učenicima koji su na kreativan način potrošili vreme, usavršili znanje i ovi časovi se razlikuju od klasične nastave. Naravno. Prvo da kažem, zadovoljstvo je i posmatrati kako ostale kolege rade sa decom, pošto smo mi zajedno podržavali smo jedne druge tokom radionice, odnosno posmatrali smo sve radionice. Tako da i deca na drugačiji način se ponašaju i drugačije shvataju to kada imaju neku blok nastavu malo duže traje nego obični časovi, a i slobodniji su možda nešto i da kažu što ne bi možda na času na taj način komentarisali, odnosno mogu više da se uključe nekako im je to jedan vid i zabave u školi. Marija, verovatno u ovoj 2018. godini ima mnogo planova koje ste zacrtali, ali koje ćete i realizovati, počevši od takmičenja, od priprema, od slanja. Mi smo počeli takmičenja, da. Kakvi su planovi za naredne mesece? Pa nameravamo da nastavimo putem ovakvih aktivnosti kao što je zimski kamp. Takmičenja, naravno, to smo imali i ranije i zaista naša škola, odnosno učenici, ostvaruju velike rezultate na takmičenjima, ali svi vidovi vannastavnih aktivnosti su dobrodošli i to se zahvaljujući kolegama koji su zaista velike entuzijaste u ovim aktivnostima i naravno deci koje u tome učestvuju. Planovi su nam da nastavimo tradiciju likovne kolonije koju već naša škola organizuje više od 10 godina. Zatim seosku olimpijadu, seosku školsku olimpijadu koju smo počeli također prošle godine da organizujemo u našoj školi koja podrazumeva učešće učenika iz okolnih sela. To je negde u aprilu. I bit će još planova. Bit će još planova i sasvim sigurno da očekujemo dobre rezultate vaših učenika kada su ta takmičenja koja ste pomenuli. Kako uopšte izgleda organizacija rada? Koliko su deca voljna da 45 minuta sede na času, slušaju ono, da li to zavisi od teme do teme? Neka im je tema bliža, neka ne. Jel vi, nastavnici, uspevate da ih na pravi način onako zainteresujete za neke oblasti koje im se možda ne dopadaju? Svi smo bili đaci, nešto nam se sviđalo, nešto ne. Naravno, pa ja mogu da kažem iz svoje tačke gledišta da informatika je baš širok pojam i uvek može da se nađe nešto što je zanimljivo. Znači, ako to baš nije tema tog časa, a deci je zanimljivo, naravno da ću ja izdvojiti vreme i da objasnim nešto dodatno od sadržaja. Tako da što se mene tiče, mislim da može svako da se potrudi da decu zainteresuje. Je li informatika sada teška? Informatika sada nije teška, zanimljiva je, ali malo bi trebalo poboljšati tehniku u školama. To je ovako moje mišljenje, zato što te neki sadržaj koji se rade ipak je... Treba raditi praktično, je li tako? Ima mnogo praktičnog rada. Ja kada sam dobio u školi informatiku, imali smo teoriju, ali praktičan rad nismo imali, tako da mi je bila preteška informatika. Smatrate li da informatiku treba uvesti kao predmet koji bi ulazio u prosek ocena? Pa sada i jeste ove godine petom razredu ulazi u prosek i krenulo se ka tome da se uvodi. I ja sam naravno zadovoljna zbog toga jer neće to biti samo igranje ili samo neka zabava tipa YouTube, Facebook i neke društvene mreže i to. Treba da budemo informatički pismeni. Od petog razreda se teži ka tome da deca stvarno ozbiljnije mnogo shvate neke stvari koje će im trebati kasnije u životu. Treba da se ponosite vašim đacima i vašim zimskim kampom. Rekla je malo čas direktorka da je to jedini zimski kamp na seoskom području i verujem da će se on iz godine u godinu razvijati i da ćete zahvaljujući ovakvom timu imati zaista čime da se hvalite. Naravno, radit ćemo na tome. Hvala što ste odvojili vreme i bili gosti nedeljnog popodneva. Hvala na pozivu.